Dobar dan svima. Evo kao što možete da vidite, danas krećemo put prema Tassosu. Za prvi dan smo isplanirali da idemo od Frankfurta preko Austrije, Mađarske do Beograda. Onda ćemo u Beogradu da napravimo pauzu, par dana ćemo da budemo u Beogradu, pa idemo do Niša, pa ćemo par dana budemo u Nišu i onda dalje idemo kroz Makedoniju, Grčku i do ostrva Tassos. Hteo sam da vam pokažem, pošto treba da krenemo uskoro, velika je razlika u ceni u gorivu u različitim pumpama. I hoću da vam pokažem, evo sad upravo prolazimo pored Shella, pokazat ću vam koja je cena ovde, ja sipam dizel, sad ćemo da vidimo koja je cena na Shellu i posle ćemo da idemo na jednu pumpu na koju ja volim da sipam i onda ćemo da vidimo tamo koja je razlika i koliko, znači ovde je 1.62,9, znači 1.63 je dizel. A posle ćemo da idemo na pumpu na koju ja volim da sipam i da vidimo koja je razlika u ceni. A onda ćemo da izračunamo na kraju koja je razlika u ceni na pun rezervoar. Otprilike ćemo da napunimo auto pa da vidimo koja je razlika u ceni ukupno. Ja mislim da otprilike 10 evra zna da bude na pun rezervoar, što uopšte nije malo, a realno ova druga pumpa nam je na 500 metara. Evo smo kod Globusa, sad ne znam koliko može da se vidi, ali zoomirat ću vam ja da možete da vidite, ovde je 1.56,9, 1.57, a tamo je bilo 1.63, znači razlika je 6 centi po litru. Na 80 litara, 3 tačke. 6 centi po litru, na 8 litra 50. I što ja volim da dolazim na ovaj Globus, možda dođeš kad hoćeš, nema nikoga. Mislim da je jeftinije ovde zato što nema radnika nego sami sipamo. I u principu ne treba ti niko, karticu ubaciš i kreneš da sipaš i to je to. Ja generalno mislim da je jeftinije ovde u odnosu na druge pumpe zato što nema radnika i onda... Aha, evo ga. Čekaj da ga... I evo krenuli smo, kao što možete da vidite, nije baš pola 5 ujutru, 9:15 je, nismo uspeli da izbuksujemo da dete ne ide danas u školu, morala ide u školu, pustili su je ranije, tako da krećemo sada, 9:15 ujutru iz Frankfurta i nuliramo kilometražu, 0 kilometara. I onda ćemo usput da vidimo koliko kilometara će da bude, koliko ćemo goriva da potrošimo, koja će prosječna potrošnja da bude i kad ćemo da stignemo u Beograd. Ništa, evo nas na nekih 50 km od Frankfurta, na autoputu je haos, gužva, tako da ne možemo da vozimo više od, evo možete vidite, 120, 130 automobila, ima milijardu. Ne znam, vidjet ćemo, idemo polako, pa nadam se da će u nekom trenutku da se malo raščisti, da možemo da vozimo malo brže. Ako budemo ovako nastavili, ima da bude to baš dugačak put, ali ajde, vidjet ćemo. Ništa, evo malo se raščistio autoput, sad smo u malo boljoj situaciji, ono je bilo baš katastrofa, uopšte nismo mogli da normalno vozimo. Ne znam koliko se vidi od sunca, ali mnogo je bolja situacija, može normalno da se vozi, manje kamiona, manje automobila, ono je valjda bilo neko ukrštanje i onda sad ljudi idu i dole prema Italiji, vidio sam dosta i Belgijanaca i Holanđana, valjda oni svi idu negde, međutim kad smo prošli to neko ukrštanje, sad je već ok, sad smo negde na 80 km od Frankfurta, idemo lagano, 140, ne idemo previše brzo. Da, zaboravio sam da vam kažem, ne idemo sami, idemo sa drugarima, oni idu do Novog Sada, evo su ispred nas, ne znam koliko može da se vidi, ali inače mi prvu pauzu veću pravimo, ajde ne pričamo WC i to,
ali generalno prvu veću pauzu pravimo negde u Lincu, to je nekih 550 km od nas, tamo ima jet pumpa gde gorivo jako dobro cenu imaju i manje više, sećam se kad smo išli dok je bila ono korona i dok je gorivo bilo nenormalno, tipa Shell je odmah pored autoputa, a jet mora da se prođe sa zadnje strane, u principu 200 metara, i tipa na Shellu je bilo 2.20 dizel, a na jetu je bio 1.70, tako nešto, mislim ogromna razlika bila u ceni. I tu pored jeta imamo i KFC i McDonald's, mislim da ima i Burger King, tako da ćemo tu pravimo neku veću pauzu prvu, da jedemo, da malo iskuliramo, da izađemo na vazduh, da se protegnemo, a do tada manje više sve autoput. Ovde je sad sa 3 trake, negde je sa 4, negde je sa 2. Tu gde je 2, pokazat ću vam posle, to je pakao, pošto ima dosta kamiona i oni se sete da jedan koji ide 92 pretiče drugi koji ide 90. I onda se napravi kolona iza njih od kilometra. Tako da to može da bude baš zeznuto. Ovde ima 3 trake, tako i da ako krenu da se pretiču, mi možemo da bežimo u levu traku i da nastavimo dalje svojim putem. Tako da za sad je okej, raščistilo se malo. Ima automobila, plašim se da će na granici da bude pakao, s obzirom smo krenuli kasnije. Stićemo možda na granicu oko 12-1. Ne radi puno graničnih prelaza u to vreme, tako da vidjet ćemo. Kažu ljudi autoban, neograničena brzina, možda voziš koliko hoćeš, možeš, ako ne stojiš. Evo da vidite kako izgleda to lepo na autobanu. Ovo je kod Würzburga, između Würzburga i Nürnberga postoji ovo neko mesto gde se radi, gde je zatvoren autoput, pa ja mislim sigurno 5 godina. I onda posle kod nas kažu dovezu mašine i ostave. Eno ih mašine stoje, brate, gore. Evo i dalje su nam radovi, jedno preko 20 km već vozimo ovako. Mislim, ovo je sad super, malo pre smo stajali, uopšte nismo, 10 minuta smo stajali, sad se krećemo, ali generalno ne možemo da vozimo više od 80 i sigurno preko 20 km već ovako vozimo i tek smo krenuli, a ne piše nam se dobro. Eto vam ga autoban, svi govore kako je super, ali ovo su problemi autobana. I to nije samo ovde, nego svuda ima uvek neki radovi, uvek nešto se radi, uvek nešto pravi probleme. Puno ima kamiona i onda to baš pravi problem. Ali nema veze, idemo na odmor, tako da smo lagani. Kažu neograničena brzina. Neograničeno idemo 11 km na sat. Mislim, generalno znali smo mi da ovde oko Würzburga ima radova mnogo i da ćemo tu da zaglavimo. Ali nisam znao da ćemo ovoliko da zaglavimo. Još su drugari ispred nas. Čujemo da li se smorili i oni. I evo posle više od sat vremena u gužvi smo se izvukli i sad krećemo se normalno. Već je 12:25, više od 3 sata, putujemo 3 sata i 10 minuta, a prešli smo 220 km. Negde sigurno, znači da znate, između Nürnberga i Würzburga pa sigurno 50 km ima radova. I sad ako je sezona kao što je sada, ima puno automobila, ludilo koja je gužva, ima kamiona gomila i više od sat vremena smo prolazili tih 50 km. Sat i po možda. Tako da sad smo se već izvukli, 220 km, prosečna potrošnja nam je 5,4,
Vozimo Passata 2018. godište 2.0 automatik, dizel. Za sad 5,4 prosječna potrošnja, što je odlično. I sad nastavljamo dalje. Nadam se da ćemo negde oko 3 popodne da budemo u Lincu. Tamo pravimo pauzu, tamo nam je taj McDonald's i ta pumpa gde volimo uvek da stanemo, tako da vidimo se tamo. Da, još jedna stvar, mi smo se izvukli, ali u suprotnom pravcu je i dalje kolona kamiona koji čekaju da uđu u taj deo gde počinju radovi. To videli ste, to samo 2 trake rade i te 2 trake su uske i zna da bude baš zajebano da se provučete između kamiona i bankine. Konačno smo izašli na autoput i mogu da normalno vozim, odnosno na tempomat, tako da mogu da izujem patike, ne pipam papučice, ja se nadam do mađarske granice ne pipam kočnicu i gas. Vidimo se u Lincu. Ipak ćemo morati da stanemo ovde na jednoj pumpi usput. Prošli smo Regensburg, imamo nekih 70 i nešto kilometara do granice Nemačke i Austrije, Passau. Ćemo ovde da napravimo jednu pauzicu, taman da vidimo koja je cena goriva i da uporedimo s onim cenama od jutros gde smo sipali na Globusu i na Shellu. Ovde je Bayerische Wald, neka nemačka liči na Shell, a jeste Shell, samo neka franšiza Shella. Evo da vidite koliko ovde gorivo košta, 2 eura i 2 centa, znači 2,2 košta, a mi smo jutro sipali gorivo za 1,56, znači velika je razlika, pogotovo ako sipamo pun rezervoar, to je baš velika razlika. Ništa, idemo unutra da vidimo šta je, kako je, idemo malo do WC-a da protignemo noge, pa nastavljamo dalje. Ništa, bili smo ovde na Shellu, 2 eura i 2 centa je ovde gorivo, tako da onih 56 litara da smo sipali ovde, ispalo bi negde oko 25 eura više nego ono što smo jutro splatili, tako da gledajte gde sipate gorivo, 25 evra nije malo para. Nemojte zaboravite, u Nemačkoj, ja mislim u celoj Europskoj uniji se pišanje na pumpama plaća, tako da spremite sitne evriće. Mi smo ovde platili euro ulazak u WC. Čisto malo da nam ne bude dosadno, malo i kiša. Kako ćemo bez kiše? Moramo 4 godišnja doba da vidimo usput. Oho, da li je ovo neki udes bio? Ne znam, sad ćemo da vidimo. A evo i zašto je zastoj. Udes. Šta je ovo, neki Passat isto ko naš? Kamion. Ko je koga tu udario? Ja ne vidim jedan auto da je oštećen. Ako je. Evo smo na granici između Nemačke i Austrije. Vidite, sa one strane ima kolona. Praktično ima jedan samo pult. Neki auto zaustave, neki samo propuštaju. Nema sad kao granica pa da vam pregledaju dokumenta. Manje više samo se sporije ide i stoje neki policajci na granici i samo ti pokažu ajde ili stani. Mislim da zaustavljaju samo tipa kombije ili te neka veća vozila, automobile baš i ne. Doduše mi vozimo sa nemačkim tablicama, tako da nisam siguran da li zaustavljaju automobile. Nas nikad nisu zaustavili, samo nam pokažu ajde. A iz Nemačke u Austriju ne postoji ništa. Bukvalno ništa, samo eto, mi smo među vremenu dok ja pričam već prešli u Austriju. Sišli smo sa autoputa
s obzirom da ova Wagenova fabrička navigacija, ja ne znam kako, jer auto nije povezan na internet, prepoznaje gde su velike gužve i onda ako je udes bio, navigacija nas automatski vuče sa autoputa. Za meni je bilo čudno, gledam što izlazimo sa autoputa, nije mi poznato da treba da izađemo, ali ajde, nema veze. I dok sam izašao sa autoputa, dok smo stali, dok smo pogledali Google mape, a ono kolona 5 km udes. Tako da sada idemo kroz magistralni put u Austriji. Stoje ograničenja, nije toliko ni sporo da se ide, tako da negde za 45-50 km ćemo da se vratimo na autoput kad zaobiđemo celu tu gužvu. I tako, uživajte malo u predelima. I konačno stižemo u Linz. Evo nas na samom isključenju ovde. Imamo KFC, imamo Shell pumpu, imamo Jet pumpu, imamo McDonald's, tako da vidjet ćete gore i KFC i McDonald's i Shell, tu se isključujete. Ovo je kad idete iz Nemačke, ovde može da se isključi i kad idete iz pravca Mađarske. Tako da ovo je negde mesto gde ja uvek stajem i gde je gorivo uvek bilo povoljno na toj Jet pumpi. E sad, kad se isključujete iz Nemačke, moramo da prođemo kroz Shell pumpu, znači kroz celu Shell pumpu prođemo i onda sa zadnje strane tamo ima da se prođe i da se izađe na jedan lokalni put. Nije daleko, možda ima 200-300 metara, ali u principu sad ćete da vidite kako to izgleda. Znači ovo izgleda kao kroz parking da prolazite. Ovo je iz pravca Nemačke, kad idete iz... Zato je zatvoren. Ovde je zatvoreno. Ali ide kamion. Idem ja za kamion. Baš briga. Idem za kamion. Ma jesmo sutra. Da. Ovde ima neki radovi, ali mi smo uspjeli da skrenemo. Kad je mogu kamion, možemo i mi. U principu, kroz taj parking se praktično prođe i odmah je tu Jet pumpa. I ovde je gorivo 1,56. Tako da ćemo tu da sipamo gorivo. Idemo prvo... Evo ga, sipali smo gorivo. 1,56 je ovde. Znači skoro 50 centi je jeftinije nego na onoj
Shell pumpi na kojoj smo stali na autoputu. Prešli smo 553 km i natočili smo 31 litar goriva. Svakako 31 litar, razlika 50 centi, znači 15 evra je jeftinije ovde nego da smo sipali na Shellu tamo na autoputu. 15 evra, idemo u Mac. I odmah smo pratili ovde, pored Jetta ima McDonald's, tako da sve to što smo uštedili na gorivu, još malo imamo besplatnu klopu u McDonald'su. Malo je zeznuto da se priđe, ali u principu pratite samo kuda sam ja išao i ne možete promašiti. Jedino onaj deo kao kroz parking da prolazite i kaže da ne može desno se idemo, da ja sam da ide kamion pa sam i ja prošao. Podelit ću vam ja link dole sa lokacijom ovog mesta. Moja preporuka da ovde svratite, da odmorite, negde je na pola puta između granice Srbije i Mađarske i Frankfurta, znači 550 km do granice sa Srbijom i 550 km do Frankfurta. Negde na pola puta, mi ovde napravimo pauzu pola sata, 45 minuta, malo odmorimo, iskuliramo, jedemo i onda nastavimo dalje. I evo nas kod Beča, kiša pada, ludilo. Samo se nadamo da ne udari neki grad, s obzirom da su ovih dana bile oluje kod nas u regionu i grad i svašta je bilo, za sad je samo kiša, nadam se da će tako i da ostane. Ništa, nastavljamo dalje, stigli smo do Beča, imamo još jedno 250 km do Budimpešte i još jedno, posle Budimpešte još jedno 400 km imamo do granice Mađarska-Srbija. Gledali smo aplikaciju, kaže da je zadržavanje oko 1 sat, bilo je 3, sad je 1 sat. Ali kad uđemo u Mađarsku pričat ćemo malo detaljnije o tome kako gledamo, kako pratimo granicu i gde idemo, s obzirom da mi imamo psa, tako da ne možemo na bilo koju granicu, ali svakako ćemo razgovarati o tome kad budemo u Mađarskoj, pa ćemo malo detaljnije o granici i o tome kako mi pratimo to. Obilaznica kod Beča. Hteo sam da vam kažem da kad je ovako, ovo je baš usko. Generalno ja mislim da ima po 30 cm sa obe strane auta da biste prošli. Sad kad voziš 60 to zna da bude onako malo scary. Fora je da ne gledati sa strane koliko je blizu i koliko je daleko ivica, nego gledati 10-20 metara ispred sebe. I mnogo je lakše tako da se provlači kroz ove uske delove puta, jer ako gledate levo-desno, onda će vam auto ići levo-desno, a ovako tu gde vam ide pogled, tu će vam ići auto, tako da uvek kad se provlačite na užem, ovo je za neiskusne vozače, izvinite svi vi koji već to znate i koji ste iskusni. Evo, stigli smo na mađarsku granicu, nismo se uključivali u Mađarskoj, obećao sam vam da ću vam reći nešto, ali mnogo je bilo radova na putu, mnogo je bilo naporno. Stigli smo na granicu, kaže da je zadržavanje oko 2 sata, mada meni se kolona čini da je mnogo veća, ali šta je tu, tu smo na Horgošu. Mi smo morali da dođemo na Horgoš zato što imamo psa, veterinarska ambulanta mora da postoji na graničnom prelazu da bi mogli da pređete sa životinjom, tako da smo morali na Horgoš, na druge nismo mogli. U principu pratili smo mi sve vreme koliko je gužva i sad recimo bilo je od sat i po do 2 sata i 20 minuta, otprilike to su ljudi prijavljivali. Mi to pratimo kroz aplikaciju, sad će gospođa da nam kaže, pošto ja uvijek zaboravim. Border Watch. Aplikacija se zove Border Watch. Ja ću da stavim link u opisu, tako da vrlo je korisna stvar. U principu ljudi koji prođu granicu stave
koliko su čekali na toj aplikaciji i onda drugi ljudi mogu da vide. Tako da, ako koristite aplikaciju, kad prođete granicu, stavite koliko ste čekali da bi neko iza vas znao da li da dođe na taj granični prelaz ili da ide neki drugi. Takođe imamo neke Facebook grupe koje pratimo, nisu bile baš aktivne danas, ali Border Watch vidim da su ljudi aktivni svakih 15 minuta, neko objavi koliko je čekao na granici. U principu bilo je tako 120, 130, 140 minuta. Nadam se da ni mi nećemo više od toga da čekamo. Hteo sam još jednu stvar da vam kažem, kad smo ulazili u Mađarsku iz Austrije, nema nikakve granica, prosto samo se prođe. Vrlo lako, to mesto gde se vinjete kupuju nije baš najbolje obeleženo i nije baš najsrećnije napravljeno, tako da vrlo lako može da se promaši. Nama se desilo jednom da smo promašili i da smo promašili sledeću pumpu i onda smo se uspaničili šta da radimo, onda smo se vraćali na autoputu, vraćali se da kupimo na tom mestu, pa nismo mogli da se vratimo jer je to na samoj granici, pa smo išli, jurili pumpu i onda smo na pumpi kupili. Kad smo pročitali malo zakon, kako to funkcioniše, u roku od sat i po vi možete da kupite vinjetu, bez obzira što su vas snimile kamere da nemate vinjetu. Ako kupite vinjetu, to se sve poništava i vi ste potpuno legalni. Tako da nemojte ko mi da se uspaničite ako zaboravite ili ako promašite to mesto da se kupuju vinjete, može na bilo kojoj pumpi da se kupi i može u roku od sat i po vremena od kada uđete u zemlju. Mi smo ovog puta kupili online vinjete za Mađarsku, za razliku od Austrije, odmah dobijete vinjetu, 15 € košta, to je to, nema nikakvo lepljenje, nema ništa, prosto dobijete na mailu PDF i već imate vinjetu, tako da bravo za Mađare, za razliku od Austrijanaca. Mada oni imaju taj zakon da u roku od 14 dana imate pravo na povrat, pa onda zbog toga oni ne dozvoljavaju da se odmah kupi, nego mora da prođe taj period kad nemate više pravo na povrat, jer mi možete da kupite vinjetu i onda posle da prođete kroz zemlju i onda da je vratite, da stornirate tu kupovinu. Ništa, čekamo granicu, javit ćemo vam koliko smo čekali. Sve mi da ubiješ carinika, molim. Kad vidiš? Jedan ovaj. Dobro jutro. I imamo psa. Blago vama. Hvala lepo. Hvala. Otvori prozor. Otvori ću prozor. Dobro jutro. Da, dobro jutro, da. Pa šta god kažete, gospodo, da je dobro, nije dobro. Nije, čekamo već prijatelju, ni vama, 5-6 sati, brat. Šta ima da se prijavi? Ja ne znam da li treba da prijavim, imam stari televizor koji ne koristim više u Nemačkoj, pa sam ga poneo za ovde za kuću. Koliko je star? Pa ne znam, 5-6 godina. 5-6 godina. Dobro. Hoćeš da otvori prozor? Sam prozor. Aha. I slušaj mama i tata. Ili samo čuju, a? Ona čeka, završimo pa da legne, kao je gotovo, a? Samo ti spavaj, sreće. Hvala, čao. Spavaj, lezi. Ajde. Evo, to da se ljudi oporavljaju. Toalet. Da, posle 4 sata je to, od 12:15 do 4. Od granice posle do Beograda smo imali jedno sat i 45 minuta, relativno brzo smo stigli, nije bilo ni gužve, nije bilo ni nikakvih zastoja. Negde oko 6 smo bili u Beogradu, nismo snimali usput ništa, bili smo poprilično umorni i naporno nam je bilo i sama vožnja, tako da smo snimanje do Beograda preskočili.
ukupno oko 20 sati smo putovali od Frankfurta do Beograda, inače to nije toliko, mi inače putujemo oko 14-15 sati. To bi bilo to za današnji video. Ako vam se dopalo, lajkujte, šerujte, subscribeujte. Posle put od Beograda prema Nišu i onda do Tasusa će biti sve u jednom videu, tako da ostanite uz nas.